poslao Macanu pismo, onda ga je poštar Luka dostavio kod Macanove kuće i onda je Macan ga pročitao i u pismu je pisalo da treba doći u Zagreb. Macan se htio voziti vlakom i jedva ga je dočekao. Kad je ušao u vlak, zapisivao je sve stanice. Macan je vidio tramvaj i onda je došao k njemu i onda je ušao, nije znao da je to krivi, pa je tramvaj krenuo, pa ga je uljak jurio, pa ga je izvadio Macana. Kad je ušao u drugi tramvaj i vozio se, vidio je zapravo koliko je to velik grad. Htio je isprobati sve u njemu. Macan i Zlatko su se svađali, Zlatko je rekao Macanu da ne zna voziti biciklu, a Macan je rekao Zlatku da se boji krave. Una je imala rođendan i zamolila je Zlatka da ode po dvije boce kisele vode i Macan je krenuo za njim i onda je vidio motor i odlazao se na njemu. Macan se vozio na motoru, išao je prema selu i onda mu se ispražnilo gorivo i nije, a ispravnilo mu se gorivo zašto nije imao više benzina. Kada je Zlatko išao po mineralnu vodu, vidio je kako se Macan odvezao sa motorom, javio je ostalima da krenu za njim, oni su sjeli u taksi i krenuli. Kada su vidjeli Macana na ulici kako baš šeta, pokupili su ga i krenuli tražiti motor od gospodina Fuđe. Macan je zaustavio nekog šopera i pitao ga je on zna njegovog ujaka i osu, on nije rekao da zna, ali nije zapravo znao i uzeo je samo motor, a Macana je ostavio na cesti. Kada su vidjeli da šofer ima propučenu gumu, prišli su, počeli se tući i uzeli su motor. Pa se vratili se kući u policiju. I što je uvijek rekao Macanu na kraju? Da je načinali makarac. Ajde.